kao i sve druge grane nauke, medicina iz godine u godinu stalno napreduje, pa se pojavljuju nove metode koje u velikoj meri pomažu ljudima da prevaziđu zdravstvene probleme. Jedna od relativno novih metoda je ortomolekularna medicina, koja spada u komplementarnu grupu, a njome se veoma uspešno bavi čuvena bečka doktorka našeg porekla Vesna Budić-Spasić. Doktorka, živimo u vremenu u kom vlada pravilo koliko para, toliko zdravlja. Da li se slažete sa mnom? Pa, mogla bih sa time da se složim u svakom slučaju, zato što ja to svaki dan osjećam kod mene u praksi, pošto imam dve prakse, jednu u kojoj radim isključivo sa osiguranjima, to jest sa Krankenkasom ovde u Beču, i drugu u kojoj radim privatno, to jest komplementarnu medicinu, onu koja zapravo dopunjava školsku medicinu i koja, nažalost, ovde na programu osiguranja nije. To jest, pacijenti moraju od dijagnostike do lečenja sve da finansiraju sami. Ponekad nešto od toga mogu da vrate od Krankenkase ako dobiju račun, a ponekad ne mogu baš ništa. Znači, sve je ono privatni trošak. Šta je komplementarna medicina? Pa, za komplementarnu medicinu se vrlo često čuje kao i za alternativnu, i ja bih prvo da objasnim razliku između komplementarne i alternativne medicine. Znači, alternativna medicina radi sama i ne dopunjava školsku ili klasičnu medicinu. Znači, to su različite metode koje nisu priznate od lekarske komore i za koje apsolutno nema nikakvog povraćaja novca. Znači, to je nešto što ja ne radim, za to nemam niti obrazovanja, niti volje da se sa time bavim, ali komplementarna medicina, to je ona koja radi zajedno sa školskom medicinom, dopunjava se sa školskom medicinom i sa kojom ja pokušavam da dopunim dijagnostiku i lečenje kod pacijenata, to je nešto što je priznato od lekarske komore, što postoji kao dodatna edukacija za lekare, i tu spadaju različite grane i oblasti od ortomolekularne medicine, homeopatije, mistel terapije, znači onkoloških disciplina, akupunkture i još mnogih drugih kojima se kolege naravno bave u svojim ordinacijama. Medicinske laboratorije su danas vrlo, vrlo razvile spektar svojih istraživanja i ispitivanja na pacijentima, tako da postoje hiljade analiza koje mi možemo da uradimo, i vrlo je bitno odrediti šta je za pacijenta potrebno, jer vrlo često se dešava da pacijent dođe i kaže: hoću da mi se uradi sve. Naravno, pacijent pod tim sve nema nekakvu određenu ideju šta je to zapravo sve, ali lekar bi trebao da zna prema anamnezi, prema kliničkom pregledu, šta je za pacijenta bitno i šta mu u svakom slučaju treba uraditi. Postoje naravno i pojedinačni slučajevi, kojih je sve više, nažalost, koji je od takozvanih civilizacijskih bolesti ili novih bolesti, kojih nekada nije bilo tako često, sve više oboljevaju, pa je onda naravno potrebno i proširiti spektar tih analiza. Ja sam studirala pre puno godina i sećam se vrlo dobro da mi na fakultetu nismo učili histaminsku intoleranciju, laktoze intoleranciju i tako nekakve, jeli, još bolesti koje se danas sve više i više javljaju. Naravno, vrlo je malo reči bilo o burnoutu, koji je danas vrlo izražen. Znači, to su one stvari koje su se razvile tokom zadnjih 20-30 godina. Tako da, neke analize koje ja vrlo često radim kod svojih pacijenata, verovatno će u budućnosti biti na programu Krankenkase, ali za sada još uvek nisu. Ortomolekularna, šta znači zapravo taj naziv? Šta je to? Ortomolekularna medicina je zapravo medicina koja se bavi substitucijom onih elemenata koji našem organizmu nisu strani, a za koje dokažemo da ih u našem organizmu nema. Za skoro svaki ortomolekularni preparat postoji i adekvatna laboratorijska analiza. Znači, to sve možemo da merimo i prema tome što smo izmerili možemo dati i korigovati nedostatak ili čak mnogo više dati u smislu
terapiranja. Najbolje rezultate postižemo kod ljudi, postižem ja zapravo u mojoj praksi kod ljudi koji se žale na hronični umor, na probleme sa varenjem, na nepodnošljivost različitih namirnica, na autoimuna oboljenja. Kod tumorskih pacijenata koji su iscrpljeni, ispošćeni praktično od jako puno terapije koju inače dobijaju u bolnicama, uključujući naravno kemo i zračenje. Znači, to su pacijenti kojima u svakom slučaju potrebna podrška da bi što lakše podneli kemo i štralung ili na kraju krajeva operativno lečenje, posle kojih su oni izuzetno iscrpljeni, izmučeni i izgubili su na težini, izgubili su tečnost, izgubili su bitne elemente, minerale, koenzime i sve ostalo što im je potrebno. I kada su zdravi, a posebno kada su bolesni, moraju da se u tom nekakvom rehabilitacionom periodu posle teških intervencija što pre oporave. Što znači da nam je budućnost, ukoliko imamo novaca, kod vas i kod vaših kolega koji se bave komplementarnom medicinom. Komplementarnom i školskom medicinom, znači kombinovati, i to bi bio jedan opšti, kompletan pregled i pogled na pacijenta i na taj način pomoći koliko god možemo, a napraviti što manje štete. Da li terapija koju vi dajete isključuje farmakološke preparate? Ne, naravno ne, ne isključuje potpuno. Ja se uvek trudim da kombinujem, da što više upotrebim prirodni preparat, ortomolekularni, homeopatski preparat i da hemijski preparat smanjim na najmanju moguću dozu koja je zaista neophodna, ili da ga naravno isključim. Da li to znači da su farmakološki preparati štetni? Da, to jest. To znači, zato što u svakom farmakološkom preparatu postoji naravno njegovo dejstvo u njegovoj određenoj dozi, koja je jako bitna, ali postoje naravno i neželjena dejstva, kontraindikacije i interakcije sa ostalim preparatima, i tu mora jako da se pazi. Znači, to je poznato i to u svakom slučaju je ono sa čime mi danas živimo, i dovoljno je da čovek uzme preparat iz apoteke i izvuče onaj listić koji je unutra, pročita šta piše i vrati se kod mene u ordinaciju i kaže: ja ovo neću da uzimam. Da li je kod naših ljudi počela da se razvija svest o tome koliko zapravo malo toga dobijaju od osiguranja, iako je ovo jedna fantastična zemlja kad se govori o socijalnom sistemu? Da, Austrija je zaista jedna fenomenalna socijalno uređena zemlja, jako je dobro sve to organizovano, stvarno se vlasti trude da pruže stanovnicima što više, ali moj osnovni problem u mojoj praksi, u ovoj praksi sa osiguranjima, jeste zapravo nedostatak vremena. Znači, ja jednostavno tamo nemam dovoljno vremena da pacijentu posvetim onoliko koliko je potrebno. Ali se trudim, ja i moj tim, trudimo se jednostavno da ljude obavestimo, da im ponudimo, da im kažemo, da ja čak i pišem dosta o tome, da bi ljudi mogli da pročitaju, da nauče i da onda na kraju krajeva sami odluče o tome gde će se lečiti, kako će se lečiti i sa čime će se lečiti. Ordinacija ovde u 17. bicirku radi isključivo sa terminima, pacijenti su dobrodošli, uvek imamo dovoljno vremena za njih, ovde im pružamo sve, znači zaista od dijagnostike do lečenja, znači ovde u suštini radimo medicinu sa indikacijama, znači kada postoje medicinske indikacije, ali također radimo i medicinu bez medicinskih indikacija. To su, na primer, sitne estetske korekcije i ono što je danas isto vrlo moderno i ima puno zainteresovanih za tako nešto, tako da im i to možemo ponuditi.